Miloš Sakić. Već viđeno. Da smo zajedno, sve bi opet bilo isto. Kao nekad. Kada smo u životu mislili tek usput. Uz prve jutarnje poglede u trudne tmasto sive oblake. I ispijanje prve kafe. Sve bi opet bilo isto. Iznova bismo se radovali već proživljenim satima. Iznova bismo anđele u kaveze hvatali. Da ne bi odleteli u drugi život. U druge ljude. Sve bi opet bilo isto. U sebe bismo upili duh iščezlih civilizacija. Duh umrlih bogova. Energiju snažnih prethodnika. Odagnali bismo smrt novim postojanjem. Novim trajanjem. Sve bi opet bilo isto. Pozajmili bismo stare noći. Ugasle zvezde i vulkane. Beskrajne zelene livade u čijim smo travama ostavljali svoje suze i reči, ljubavne sokove. Sve bi opet bilo isto. Odbacimo šetnju ulicama izgubljenog grada. Nama je ostalo još nekoliko koraka da ispratimo sebe i dočekamo druge. One što su nam promakli, što su nas izdali i ostavili. Sve bi opet bilo isto. Kad bismo bili zajedno, sami.